Ustaša, ko je ovaj, ko je onaj? Ja, ti će Žukalo pričat. Reč Ustaša nisam spomenuo. Ko je Ljuba Miloš? Ko je, šta je bilo u Jasenovcu? Što je, ko je to spominjao? A, je li lažave jedan? Ja to... Fu, Srbin, ti si karna! Nemo da stid me srpstva i pravoslavlja. Oče naš je ovde izgovoren tako da je Svetom Đorđu koplje ispalo. A ona, a ždaja za bezekno, kao što je ovo Mirjani. Ti taman ličiš na to. Fuj! Fuj, eto sam ja ždaja, a ti si Srbin ko što je ta...